Dobroveče, poštovani gledalci, moje ime je Tina Milanović, vi gledate emisiju Komentar i večeras ćemo da razgovaramo o predstojećim predsedničkim, parlamentarnim i lokalnim izborima koji očekuju Srbiju 3. aprila, a malo ćemo da govorimo o tome šta se radi i šta se trenutno gradi u Srbiji. Moj gost večeras, gospodin Vladimir Orlić, član predsedništva Srpske napredne stranke. Dobroveče, dobro mi došlo. Dobroveče, bolje vas našao i dobroveče svim gledalcima. Evo, odmah da krenemo od ove najaktuelne teme. Zapravo čekaju nas 3. aprila predsjednički parlament, kako sam rekla, i lokalni izbori u Srbiji. Kandidat vaše stranke za predsjednika je Aleksandar Vučić, je li tako, lista Zajedno možemo sve? I kad kažemo Zajedno možemo sve, šta zapravo to, evo, posle 12 godina i više, je li tako, znači? Pa kad kažemo Zajedno možemo sve, mi mislimo na sve one velike stvari koje smo uradili zajednički, dakle, zato što smo razumeli da ako se zajedno borimo, ako pokažemo da nismo rešili da se pomirimo s onim na što su nas ubeđivali, u što su nas uveravali decenijama bukvalno, da nam je mesto na samom zapećku, da nam je mesto negde tamo u ćošku Evrope i da celom regionu moramo da gledamo doveka samo u leđa, kad smo razumeli da to ne mora da bude tako i kad smo rešili da se borimo, da se takmičimo i sa regionom, ali i sa Evropom, sa mnogima i većim i, ako hoćete, bogatijim, moćnijim od nas, pa onda pokazali da umemo da pobeđujemo. Napravili smo velike stvari. I kada kažemo to smo napravili zajedno, mi imamo danas da nešto pokažemo. Dakle, ovo više nije vreme kada se pred ljude izlazi sa samo nekim pričama, nego danas ljudi očekuju da vide nešto konkretno i očekuju jasne rezultate. Tu mi onda dolazimo sa onim danas već čuvenim dela govore. Jer imamo šta da pokažemo, jasna konkretna dela jesu živ, jasan trag, rezultat politike koju je predvodio predsednik Republike Aleksandar Vučić i koju mi kandidujemo kada pred ljudi izlazimo ovog 3. aprila. Dakle, naše izborne liste Aleksandar Vučić Zajedno možemo sve tu politiku zastupaju. Te rezultate koje smo napravili svi zajedno prethodnih godina, sve te nove autoputeve, sve nove bolnice, kliničke centre, sve nove fabrike koje smo obezbedili prethodnih godina, samo ih je predsednik Aleksandar Vučić lično otvorio preko 250 ili 70 već u ovom trenutku. Uostalom vidite to da svakoga dana taj broj raste. Dakle, bukvalno iz dana u dan, ako pogledate samo prethodnih 5, 6 ili 7. Šta je radio Aleksandar Vučić, šta je radio predsednik Srbije, on se svakoga dana borio za nove investicije u različitim delovima naše lepe zemlje. Dakle, to je upravo radio i u Vranju, gde je ispunio još jedno obećanje. Sećate se kada je bila priča negde pre godinu dana šta će da se desi ako ode Geoks, zato što su u Srbiji porasle plate, pa sad to njima ne odgovara. Lično otišao tamo Aleksandar Vučić i rekao ljudima, budite mirni, mi danas, za razliku od onih mračnih vremena iz prošlosti koju bi svi samo da zaboravimo i da se u nju ne vraćamo nikada, mi danas, za razliku od tog vremena, državu imamo. Ima ko da brine o tome, kao što smo doveli investicije u sve delove Srbije, kao što smo ih dovodili u Vranje do sada, dovešćemo ponovo. Imaćete ne samo obezbeđena radna mesta, nego ćemo se postaramo da to budu i bolje plate nego što su bile ranije. Sad je to obećanje, kao što vidite, ispunjeno. Do kraja godine neće biti ljudi koji su imali poslovni odnos u Geoksu, a da nemaju priliku da pronađu radno mesto. Dakle, ne jednu, već dve investicije Aleksandar Vučić je pokrenuo u Vranju u prethodnom periodu. Isto to je radio na ovim investicijama, se bavio i u Šidu, neki dan pre toga i u Šapcu, i u Loznici, i u Valjevu. Dakle, bukvalno svakoga dana. Ali bukvalno svakoga dana. Dakle, ova situacija sa koronom nije dovela do toga da se investitori povlače zapravo? Pa naprotiv, videli ste šta smo radili i kako smo se kao država borili za vreme pandemije. Još ono na samom početku 20. kada je to bila histerija i panika za ceo svet. Mi smo i tu pokazali da smo razumeli da ako sačuvamo stabilnost u našoj državi, ako sačuvamo mir, ako budemo mudri i ako budemo vodili odgovornu politiku, na odgovoran način se ponašali i državu čuvali i branili, da možemo da budemo uspešni. I to je pokazala jedna mala Srbija, rekao bih, ubedljivo kao nikada pre. Jer imali smo mi i ranije velikih problema, kriza i svašta smo preturili preko glave prethodnih godina. Dakle, samo da se podsjetimo, pre pandemije mi smo morali da se izborimo i sa migrantskom krizom i sa problemima na istoku pre ovih koji su eskalirali u januaru, februaru ove godine. Mi smo morali da se izborimo i sa onim nezapamćenim poplavama, ali kroz sve to smo prošli zato što smo konstantno čuvali mir, čuvali stabilnost i što smo imali na čelu države, da se oko toga ne lažemo, da to kažemo potpuno otvoreno, čoveka koji je pokazao da ume da se bori i koji razume da bez ekonomskog razvoja nema ničega drugog. Dakle, tu smo politiku vodili, zato vam je potrebno jako liderstvo, zato vam je potreban sposoban čovek na čelu države, sposobna vlada da sledi njegovu viziju, sprovodi njegovu politiku. I u vreme pandemije jedna mala Srbija, zahvaljujući tome, bila prva koja imala vakcinu,
toga se svi sjećate, a da vas je neko pitao pre 10-20 godina šta mislite da vam ispričamo, da će jednog dana da bude svetska pandemija i da će i Nemačka i Francuska, Italija, mnogi drugi u Evropi da budu na kolenima, da će jedna Srbija da sačuva radna mesta, da nabavi vakcine, da ne manjka ni medicinske opreme ni respiratora, pa naprotiv, da će da poveća broj zaposlenih u tom periodu. Pošto ste pitali za investiciju u vreme pandemije, naša država je u godinu dana one udarne pandemijske krize smanjila nezaposlenost dodatno. Naša država je obezbedila u privatnom sektoru samo više od 100.000 novih radnih mesta, zaposlenih ljudi na evidenciji u tom periodu, baš u to najgore i najteže vreme. Mi smo 21. godinu, to su ljudi možda negde vidjeli ili nisu, pa ne pridaju tome veliku važnost i značaj, ali to je suštinski važno. 21. godinu smo završili sa rekordnim investicijama. Dakle, 3,9 milijardi direktnih stranih investicija Srbija izborila u toj godini, u to vreme. A onda pogledate šta se dešavalo kod svih ostalih i vidite da su po Evropi masovno ostali bez posla, da su gubili milione radnih mesta, da su bili u velikim problemima, smanjivali i plate i penzije. A šta je radila Srbija? Upravo obrnuto od toga. Mi smo se izborili za to da sačuvamo na stotine hiljada radnih mesta, to Evropa kaže, da obezbedimo nova, da dovedemo nove investicije i konstantno da nam rastu plate, rastu penzije, čak i u tom takvom periodu. To je za današnji trenutak važno jer predstavlja jedno dragoceno iskustvo. Jer smo mi pokazali da i u vreme najvećih izazova mi možemo da budemo uspešni, uspešniji od mnogih za koje su nas nagovarali, terali da verujemo da moramo da budemo od njih loši, da moramo da im gledamo u leđa. Ne, mi smo pokazali da možemo i od njih da budemo bolji i ono što je za nas najvažnije, da obezbedimo ono što je bitno, dragoceno za naš narod i našu državu. Svoju politiku sprovodimo, svoj interes čuvamo i branimo i da to možemo da radimo uspešno. Pretpostavljam da je smanjena i nezaposlenost samim tim što ima više radnih mesta i više investicija. Kolika je u ovom trenutku nezaposlenost? Oko 10%. 2012. je bila koliko? 25%? Znači, bila je rekordna preko 25% u vreme kada je narod oterao bivši režim. Znači, one ljude koji nisu radili apsolutno ništa od ovih stvari o kojima sada pričamo, nisu doveli investiciju nigde, nisu se borili ni za jedno radno mesto, naprotiv, znači da se podsjetimo toga, samo za mandata jedne njihove vlade, samo one poslednje. Ova država je izgubila pola miliona radnih mesta. Sad zamislite dimenzije te katastrofe, mislim, ne morate da zamišljate. Svi smo to videli, kroz to smo prošli, to smo proživjeli na svojoj koži i osetili. Pola miliona ljudi ostaje bez posla. Toliko porodica ostaje bez hleba na stolu. A tadašnji režim apsolutno malim prstom ne mrdne. Baš i bude briga za te ljude. I oni koji su bili toliko neodgovorni da su samo gledali sebe, nikad ništa narodu ponudili, nisu nikad se ni za jednog čoveka, sem za same sebe, nisu borili, oni će danas da vam kažu da ne valja što je Srbija obezbedila na stotine hiljada novih radnih mesta. Oni će da vam kažu da ne valja što smo obezbedili taj broj fabrika, tu vrstu investicija, taj kvalitet investicija što nam danas plate rastu. I tada je, zbog tog njihovog neodgovornog ponašanja, preko 25% bila stopa nezaposlenosti. Mi smo došli sad na oko 10%, ali uz konstantno povećanje plata. Dakle, nismo mi samo dodatno ljude zapošljavali, pa pod bilo kojim uslovima, neke za 50-100 evra mesečno, mi smo srećni, bitno je da ima. Naravno da smo srećni što ima, ali bitno je da ima vremenom sve više. I na to je takođe lično uticao Aleksandar Vučić, predsednik Srbije. To je njegova filozofija, to je njegova politika. On je rekao, moramo ljudi svakog dana da se trudimo da popravljamo stvari. Ne da budemo zadovoljni što smo napravili. Jeste ogromno, je veliko, je sve što smo uradili. Ali da uvek budemo mi koji će da budu najkritičkiji nastrojeni prema samima sebi i da kažu, ali hoćemo još i hoćemo više i moramo da guramo dalje. 320 evra u proseku bila je zarada u to vreme. Naravno, samo za one koji su bili toliko srećni da posao uopšte imaju. Ostao da vas pitam koliko je skočila prosečna plata u Srbiji. Pa samo duplo. Znači 635 evra je zabeleženo na nivou decembra meseca prošle godine u ovoj zemlji. Pa sad to uporedite sa onim. Dakle, oni koji su u to vreme, onih pola miliona ostali bez posla, dok su gubili vremena i živote tih ljudi, oni na vlasti tada da se sami masno bogate. Oni koji su bili bez posla imali su nula dinara, evra, čega god hoćete mesečno. Oni koji su radili imali su u proseku 320 evra. Naravno da taj prosek ne može da uđe, ne može da ga popravi. Činjenica da je recimo jedan Dragan Đilas sebi nabacio i svojim privatnim firmama 619 miliona evra prihoda. To svi u ovoj zemlji znaju da se desilo, to je istina. I koje je sam prijavio, koliko god danas lagao i pokušavao da se folira na temu i da li jeste ili nije tako, to je sam prijavio. Svi znaju da su u to vreme otimali od tog naroda, čerupali ga besomučno, svi koji su bili u prilici da učestvuju u tom bivšem režimu. Evo tih para, od vaših para ljudi da znate, oni danas kupuju Southamptone i izluđuju se po belom svetu i bahate se na sve strane. Dakle, danas 635 evra prosečne zarade u Srbiji je taj vredan rezultat, jedan od vrednih rezultata koje smo napravili.
I šta će prvo da vam kaže na to predsjednik Srbije Aleksandar Vučić da bi razumeli sa čim izlazimo pred narod? Pa reći će, pokazali smo da možemo, da umemo da se borimo, da pobeđujemo, prestigli smo u prosečnoj zaradi sve u regionu, više im ne gledamo u leđa, sad oni gledaju u naša leđa, a mi ćemo da tražimo načine da pravimo razliku između nas i njih sada sve većom, da bude što veća distanca, da prestižemo i države Evropske unije, za početak bar jednu u našem okruženju, pa da kraj mandata naredne vlade i sa tim predlogom i sa tim planom izlazimo pred ljude ovog proleća, prosečna zarada u ovoj zemlji bude oko 1000 evra. Da prosečna penzija bude oko 500 evra. Da li je realno to kada predsjednik kaže da će plata biti 1000 evra, a penzija ne znam... Znate što vam je najbolje odgovor na pitanje da li je realno? Zvuči ovo ili bilo koje. Ovo ili bilo koje pitanje da li je nešto realno, znate što vam je najbolji odgovor? Ono što ste videli i ono u što ste se već uverili. Ako ste se uverili, a jesmo svi u ovoj zemlji, da smo pokazali da možemo, da sa 320 dođemo na 635, to vam je odgovor da li treba imati poverenja. I da li je realan plan da nastavimo to da podižemo dalje, pa da pređemo i kotu 700 i 800 i dođemo do tih 1000 u proseku. Pokazali smo da to možemo. Naravno, ako ovi svetski kovitlaci, vihori, ne naprave veliki problem svima, pa i nama u toj meri da nam to spreče, ali mi smo pokazali i zato je to što se dešavalo i kako smo se borili u pandemiji važno. Da i kad je teško, mi možemo da se borimo uspešno. Dakle, samo za to postoje preduslovi. A to su, naravno, mir, stabilnost, snažno liderstvo, odgovorna politika. Bez toga, besmisleno pričamo o bilo čemu. Ne o tome da će da bude 1000 ili 900 evra. Besmisleno je da pričamo o tome da ćemo da imamo ovo što imamo danas. Jer ako bi daleko bilo, oni mrakovi iz prošlosti uspeli da se dočepaju vlasti na bilo koji način, mada to narod neće da im dozvoli. Ali samo zamislite na što bi ličilo ako bi uspeli da se dočepaju. Pa vratili bi nas u ono što smo već videli, u ono što je bilo u njihovo vreme. Onda bi se srušilo ko kula od karata sve što smo napravili. Kad kaže narod neće dozvoliti, znači očekujete pobedu u prvom krugu, je li tako? Što se tiče predsjedničkih izbora, mi smo rekli, dakle, ne samo pobeda u prvom krugu, nego ubedljivija, snažnija, u broju glasova, u ostvarenom rezultatu, rekordna pobeda. Pobeda za istoriju. To je naš cilj i to je ono što očekujemo. Na osnovu svega ovoga o čemu sada razgovaramo, na osnovu svih rezultata i dela koja govore mnogo bolje nego što bi to bilo ko umeo da vam prepriča i objasni. To su razlozi na osnovu kojih se opredeljuje narod. Evo, 19. marta će biti dugo očekivana pruga otvorena, je li tako, Beograda do Novog Sada, ali za početak je tako komercijalne svrhe, a posle će biti za ljudstvo. Da, moći će ljudi to da vide. Tako je, moći će ljudi to da vide. To je ono pola sata od Beograda do Novog Sada. Da, da, da. I onda sad, to vam je takođe jedan od dobrih primera da se samo ljudi malo prisete kako je ova zemlja izgledala i kako je život u njoj izgledao, a kako je danas, pa da tu na osnovu takve vrste jakih kontrasta ljudi vide razliku, šta smo to uspeli da napravimo, da izborimo, koliko nam je realnost danas drugačija i bolja. Da vam je neko pre tih 10, 20 ili više godina pričao, bit će u ovoj zemlji pruga, bit će vozovi koji idu oko 200 na sat. Šta biste vi rekli? Ne bi verovali. Ne bi verovali ko da su vas pitali za ono, može li Srbija da ima vakcinu. Da će ovo da se dogodi 19. marta, pa ćemo da vidimo. Da će 19. moći da se voze ljudi. Da će moći pola. Moći će, naravno. Videli su ljudi da je ta nova pruga fantastična i urađena i ovaj neki test period kada smo isprobavali te fantastične nove vozove, takođe ističe i zbog toga to sada kreće u komercijalnu upotrebu, ali videli su ljudi kako izgledaju ti vozovi pre tih 20 godina, neko bi vam rekao to postoji možda samo na televiziji. A mi smo danas uspeli da promenimo realnost, da promenimo život u Srbiji na taj način da ono što smo nekad mogli da gledamo samo tamo, samo na televiziji u nekim drugim srećnim zemljama, danas mi imamo ovde. I da vam je neko pre tih 20 godina rekao, bit će završen klinički centar Srbije posle 40-50 godina. Verovatno bi rekli, hoće ko što i do sada. Ali vidite da se i to promenilo. I to je lično otvorio predsjednik Aleksandar Vučić i tamo pokazao kako izgleda. Da vam je neko rekao, bit će nova klinika Dedinje 2. Verovatno ne bi ljudi verovali, ko što ne bi ni za voz koji ide 200 na sat, ili kao što ne bi verovali za to da ćemo da imamo autoput Miloš Veliki tamo gde ga nije bilo. To sam htela da pitam, opet te putne infrastrukture. Ali sve se to dogodilo i to je suština. Ako pitate šta je realno danas... To je sve završeno, tako je. To su sve gotove stvari, stvari koje ljudi vide, koriste svakoga dana. Fabrike u kojima pričamo... Sve autoputa Karadžiđe, tako, to je nešto što je novo, je li tako? To je jedan od novih puteva i novih pravaca, ali mi ih danas u Srbiji radimo 10 autoputeva, brzih saobraćajnica. Mi radimo toliko u isto vreme i u to ne biste verovali pre 20 godina, pa kao što vidite danas je realnost. I onda, da ljudi treba da veruju u planove za puteve? Pa da, na osnovu onoga što ste videli već. Jeste videli autoput Miloš Veliki? Koriste ga svi.
i ovi i Đilas i Marinike Tepić, kada idu da istražuju tamo kokošince iz Morovića, idu preko mostova koje je obezbedila politika Aleksandra Vučića, voze sa autoputevima koje je završila politika Aleksandra Vučića. A što se tiče Mosta na Adi, tu još traje. Čini mi se, do ovih dana se protegla svađa između Đilasa i Jeremića, koliko je koštao. Jer je Jeremić u momentu kad su se posvađali, sećate se toga možda na televiziji, tvrdi da je to 450 miliona i evra, naravno. Do dana današnjeg mu to izgleda Đilas nije oprostio, pa mu se sad svedi ovako ponižavajući ga preko Zdravka Ponoša. Ali to su njihove interne relacije i to nek ostane samo njihov problem. Ono što nas zanima, ljude u ovoj zemlji zanima, da li će ti samoživi bahati tajkuni iz bivšeg režima ikada dobiti priliku ponovo da nam rade sve ono što su radili. E, to je ono što opredeljuje priču i ovog aprila ili za budućnost u bilo kom trenutku ako hoćete. Da li ćemo da imamo ovo što imamo danas ili ćemo da se vratimo u njihove kandže? Svi mi, cela Srbija i mostovi i fabrike i pruge i sve ovo čemu pričamo. Da li ćemo da dozvolimo da nam to upropaste? To je ono što se tiče odnosa između nas i njih. A to što se oni međusobno svađaju i jedaju, to je samo njihov problem, nego što se tiče puteva. Ljudi se opredeljuju na osnovu onoga što su vidjeli. Znate, ne moram ja nikome da pričam da li se to radi ako su se ljudi provezli autoputem Miloš Veliki ili završenim koridorom 10, južni krak ili istočni, koji smo također čekali po koliko, 70 godina. Samo toliko. Pa su vidjeli da se dogodilo. Kao što kada kažemo, evo primjera radi ovdje u Staroj Pazovi, kažu ozbiljni odgovorni ljudi, 22. godine imamo u planu više od 30 km puteva da uradimo. Na osnovu čega im verujete? Pa na osnovu onoga što ste vidjeli prethodne godine. Ako ste vidjeli prethodne godine da se, na primjer, potez Stara Pazova, Stari Banovci radio uz ulice koje se rade u samim naseljima ili ono što je pravac prema Belegišu, pa vi sad znate, osnovana je priča i realan je plan. Ako mi kažu ti ljudi, nastavit ćemo da radimo druge pravce koji su nam značajni, recimo značajni za Vojku ili druge stvari koje su ušle u plan za 22. godinu. Na osnovu toga, ljudi danas odlučuju kome da poklone poverenje, ko je zaslužio da mu se na reč veruje. Mi smo radili recimo 21. godine ovde infrastrukturu koja se tiče recimo kanalizacije. I sad ako su ljudi vidjeli da smo radili i u Starim Banovcima i u Novoj Pazovi tu vrstu infrastrukture, naravno da im realno zvuči priča i plan da nastavimo u tim mestima da radimo druge zone i ove godine. Ali kad dođe Aleksandar Vučić i kaže nešto fantastično, a to je recimo pre nekoliko dana kazao baš ovde, u Banovcima kada je bio. Danas država sarađuje sa svakom opštinom, sa svakim gradom. Svi su nam podjednako važni. Za svakoga imamo i vremena i pažnje i sredstava da izdvojimo. Pa ćemo da fantastičnih preko 70 miliona evra izdvojimo za to da u Pazovi radimo tu vrstu infrastrukture na višem nivou, da preko 130 km napadnemo da završimo. Ljudi znaju da je to istina, da je to tačno, jer je Aleksandar Vučić na milion i jednom primjeru pokazao da kada kaže nešto će Srbija da uradi za svoj narod, danas to može, danas je to istina i danas se ta obećanja, ti planovi uvek realizuju. Da li je postignut taj ravnomeran razvoj, nešto što je bila ideja vaše stranke još od početka? U značajnoj meri da. Da li je posle ovoliko godina se uspelo u toj ideji? U značajnoj meri da, naravno. Ovo o čemu pričamo, dakle, veliki brojevi statistika za Srbiju, oni važe kada se stvar pogleda na nivou cele zemlje. Nije baš u svakom mestu to identično, negde to ide brže, negde ne toliko brzo, ali naravno, naš je cilj, naš plan i zadatak koji postavljamo sebi. I na tome insistira Aleksandar Vučić i o tome govori svakoga dana. Dakle, mi moramo natrenati sebe da tamo gde nismo do kraja zadovoljni ili u dovoljnoj meri, da to popravimo, da to ide jače i brže, intenzivnije. Recimo, baš ovde, kada je bio u Banovcima, on je govorio o platama na nivou kompletne Pazove. Dobra je zaposlenost. Nije to nešto novo. Čini mi se da sam pre 5 ili 6 dana bio u Šidu i tako u razgovoru poput ovoga kažu, evo, odlični su primjeri što se tiče zaposlenosti i Pazova i Ruma. Tu smo probili ono što je neka evropska norma. Tamo kad se dođe do oko 5% nezaposlenosti, oni smatraju da je posao završan. Mi uspevamo u nekim delovima Srbije da budemo još bolji i uspešniji od toga. Ali šta kaže Aleksandar Vučić? Sad nam je zadatak i o tome moramo da vodimo računa, da nam plate rastu, da to bude još veće i značajnije. I naravno da u svakom trenutku dovodimo još novih investicija kako bismo odatle mogli da servisiramo i veće plate, ali da nastavimo da radimo te puteve. Jer je sve to deo iste politike, ništa ne smete da zanemarite ako hoćete da napredujete. A mi smo naučili, dakle, da ako vodimo računa o tome da stabilnost imamo i političku i ekonomsku, a imamo je, u sve probleme i nedaće, jer kad uporedite Srbiju sa drugim zemljama Evrope, jasno vam je zašto to kažem, da mi možemo da napredujemo po svim tim pravcima. Nismo mi prestali da otvorimo autoputeve ni u sred pandemije.
kao što ne prestajemo ni sada. I vidite, na svakih par meseci neka važna nova deonica se završava. I velike smo stvari započeli, ono što je garancija da ih i završimo zaista, to je da podržimo onu politiku koja predvodi tu vrstu projekta i koja je i garant te vrste napretka u našoj zemlji. Dakle, ta politika, isključivo politika Aleksandra Vučića, ona koju kandidujemo na našim izbornim listama Zajedno možemo sve, to vam je, ljudi, jedina garancija da ćemo i da sačuvamo do sad napravljeno, ali da realizujemo ove velike stvari na kojima sada radimo. Moram da vas pitam i da li će briga o mladima se nastaviti. Naučno-tehnološki parkovi jesu jedna inovacija koju Srbija ima od kada je Srpska napredna stranka došla na vlast. Da li će nastaviti i dalje da rade? Da li će ti projekti biti dostupni mladim ljudima i prosto da ih na taj način zadrže? Apsolutno hoće. U Srbiji. I to je jedna od mera. A znate, baš sve, bukvalno sve od ovoga o čemu pričamo sada, sve to jeste namenjeno mladim ljudima. Jer ništa nam ne znače autoputevi ako ti mladi ljudi neće da ostanu u svojoj zemlji da ih koriste sutra. To mora nekome da ostane. I fabrike moraju nekome da ostanu. I bolnice, klinički centri koji smo radili. I niko nije radio ni Dedinje 2, ni Klinički centar Srbije, niti ćemo da završavamo Tiršovu 2. Zbog toga da bi neko za 5, 10, 15 godina kada ode u penziju, to poneo sa sobom. Ne, to treba da ostane nekome. I tim mladim ljudima to su sve jasni pokazatelji da u ovoj zemlji za njih perspektive ima. Da ovde za njih ima života, da mogu ovde da ostanu, da vide svoju budućnost i da ovde planiraju svoje porodice. Pa da onda i njihova deca budu u svojoj Srbiji jednoga dana. Dakle, to je poenta svega onoga što radimo. Naučno-tehnološki parkovi, a lično ih je otvorio 4 ili 5, Aleksandar Vučić prethodnih godina, jesu jedan od odličnih načina da to postignemo. I tu ćete pronaći svuda, ali bukvalno svakom od njih, primere kompanija koje su formirali naši ljudi koji su u nekom momentu kao mladi odlazili u inostranstvo. Tada nisu vidjeli perspektivu u svojoj zemlji. A onda su nas posmatrali sa strane se nekad neke stvari mnogo bolje vide nego kada ste tu, pa onda navikavate se na njih i ne deluje vam toliko značajno i neobično. A onda su oni, gledajući sa strane, rekli, e pa vidi, u ovoj Srbiji se mnogo toga promenilo. Onako dramatično se promenilo, u dobrom smeru naravno. Više ja nemam one razloge koje sam imao nekada da kažem neću u toj zemlji da živim. Sada mogu da kažem hoću i vidim način, vidim kako. Pa se vrate ovde, formiraju svoje kompanije ovde kod nas i one funkcionišu baš po takvim naučno-tehnološkim parkovima ili pri biznis inkubatorima, zaposle druge mlade ljude koji su ovde umeđu vremenu stasali školove i sada ovde stvaraju, privređuju. Dakle, na taj način ovde neki život vraćamo i dobrim putevima to radimo, da ljudi mogu da ostanu u svojim kućama, pa i ako to nije u gradskoj zoni, ako je negde na selu, da mogu odatle da idu na posao do susednog mesta. Kao što bi vam, ne znam, negde u Nemačkoj, u Austriji, u Švajcarskoj objašnjavali da život izgleda. I o tome je govorio također Aleksandar Vučić baš ovde, kada je bio u Banovci. Dakle, sve ono na što ste čekali dugo, a gledali po Švajcarskoj i Nemačkoj, u vangradskim zonama, da imaju i naši ljudi ovde. I zbog toga nam je važno, dakle, i svaki put koji uradimo, i to da hoćemo uspeti, a danas kažemo, pokazali smo, imamo snage i umemo to da radimo. Da završimo i u Staroj Pazovi, Dom zdravlja. Da završimo i rekonstrukciju škola, da nastavimo da ulažemo u naše vrtiće, da otvaramo tamo gde nam treba kapaciteta dodatnih, da rekonstruišemo postojeće ili pravimo novo, pa da smo se ponašali drugačije. Ne bismo napravili tu vrstu napretka i te dramatične razlike. Bolje plate su podstrek tim mladim ljudima da ostanu ovde. I šansa da imaju posao, jer sada ima fabrike gde nije bilo, ali zbog toga što vide da je ta plata bolja, značajnije, nego što je bila u decenijama iza nas, nego što je možda bila za njihove roditelje. Da imaju bolji zdravstveni sistem i za sebe, za svoje roditelje, ali i za decu jednoga dana. To im je takođe dobar znak da se u Srbiji može živeti, da može da se živi lepo i da ta Srbija ima perspektivu, da će taj život vremenom da bude bolji ako budemo radili pametno. A znate, ta Srbija je, i to, evo, zdravstveni sektor je jedan od dobrih primera da napravite tu razliku. Od 2012. dakle, vremena onog mraka, propadanja, tajkuna i mafijaša, do danas, uspela da prestigne na evropskim rang listama 13 država članica Evropske unije. Po evropskim rang listama. Znači, oni uzeli i rekli da vidimo kako ko stoji u Evropi. Kaže, ova Srbija u odnosu na svoju veličinu je uspešnija od 13 država članica Evropske unije u zdravstvenoj zaštiti. A gde smo bili 12. Nismo ni bili na rang listama. Nismo postojali. Niko nas nije ni rangirao. Smatrali su da zdravstva ovde praktično nema. I onda tu vidite kako se Srbija promenila. I po tom parametru, i po zdravstvu, i po objektima, ali i po opremi koju imamo danas, činjenicom da vi danas imate opremu u ovoj zemlji
koju nekad nismo mogli ni da sanjamo, pa možemo da vršimo i operacije i različite zahvate za koje ste nekad morali da nađete pare, sami se snađete gde, pa da odete u Tursku, u Grčku ili u neke zemlje zapadne Evrope. Danas to sve u našoj Srbiji radimo. I ako ste videli možda prilikom otvaranja kliničkog centra Srbije, preko 500 mladih lekara tu nalazi svoj posao. U Dedinju 2 ti mladi lekari kažu, mi smo ovde, to su njihove reči, to su reči koje su izgovorili ti mladi ljudi, mi smo ovde pronašli svoju Nemačku, svoju Ameriku i svoj Japan. Ono što nam je bio san kad smo učili, studirali, zamišljali da negde u najbolje mogućem ambijentu sutra budemo profesionalno angažovani, da se usavršavamo, da radimo fantastične stvari, mi sada to imamo gde da radimo u našoj kući ovde, u našoj Srbiji. Dakle, to su suštinske promene. Naravno, sve to ima preduslov na koji nikad nije dovoljno da posvetite još koji put. Mir, stabilnost, ozbiljnost, odgovornost. I samo jasan napredak dolazi uz predan rad, naporan rad, nema prečica i nema nasedanja na koje kakve gluposti i trikove. Sve drugo smo već videli, sve drugo je značilo samo propast i začelje i rang lista, ali i začelje bilo kakvog života. Rekli ste mir i stabilnost i to jeste moje sledeće pitanje. Prosto ne možemo da ne pomenemo tu vojnu intervenciju u Ukrajini koja je u toku i koliko će to uticati na Srbiju u smislu da li postoji opasnost od nekakve vojne intervencije koja će se proširiti i ovde, to je ono što ljude zanima, pa uporedo sa tim i nestašica hrane koja se najavljuje i vaše opozicione kolege kažu kako predsjednik Vučić nije za to spreman, iako je on izašao sa konkretnim planom i rekao je da svega ima. Čak je ministarka trgovine danas rekla da neće poskupljivati čak namirnice, to je ono što isto jako bitno, pa evo da sve to zajedno nekako, ako možemo Dobro, pre svega moram da vas ispravim u jednom detalju. Ako pričam o bivšem režimu, moram da vam kažem nikakve mi kolege nismo, za razliku od njih. Mi se za ovu zemlju suštinski borimo i učestvujemo u nečemu što istorijsku promenu donosi u pozitivnom smislu za naše ljude. Dakle, i platu, i penziju, i hleb na stolu, i put, i novu prugu, i novu bolnicu, ništa, bukvalno ništa od toga. Oni nikada pokazali nisu, naprotiv. Ti su ljudi samo živjeli za sebe i za to kako da sebi natrpaju što više para u džepove. Dakle, šta će oni da kažu, ja nikad ne očekujem ni bilo šta pametno, ali vidite da vam oni danas kritikuju recimo politiku koju vodi država po pitanju obezbeđivanja dovoljno resursa, bilo koje vrste, za naš narod. To vam samo pokazuje jednu stvar. To vam ljudi pokazuje da oni, da su daleko bilo, danas u poziciji da oni moraju da budu zaduženi za to da svega ima, ne bi obezbedili ništa. Da se oni daleko bilo, stariji od državi, ne bi od nas ostao kamen na kamenu. Kada Aleksandar Vučić izađe pred narod i kaže ljudima da smo uspeli da se robno obezbedimo, da smo uspeli da obezbedimo najvažnije namirnice, da su puna naša skladišta, ovima je to smešno. Oni se tome rugaju i to on govori samo jednu stvar. Oni nikada, ali nikada ne bi to radili da su na njegovom mestu. Ne bi se borili za to da imamo dovoljno bilo kakvih namirnica. Njima bi to bilo smešno. Oni bi se bavili, ne znam čim, preprodajem sekundi na RTS-u ponovo, kao što su radili Đilas i ovi njegovi mafijaši. Njima je to mnogo zanimljivije i važnije, na to su nam potrošili više od decenije onomad. Ali ovim sigurno ne bi. A vidite, mi smo to uspeli da obezbedimo. I onda čujete, recimo, pošto kao što rekoh, sa strane kad se gleda neke stvari onako bolje se razumeju i realni ste. Šta kažu iz komšiluka? Hrvatski RTL onog momenta kada je Srbija zaštitila svoj narod time što je uvela limitirane cene najvažnijih namirnica, samo što nije digao tamo revoluciju. E, vidi, Srbija reaguje, Vučić zaštitio narod, a zašto ovi naši to ovde ne rade? Pa su onda trčali da nešto prepišu, ali mi smo sa te strane reagovali na vreme i obezbedili da ničega ne fali u prodavnicama, a da li postoji opasnost i da li je teško, pa to vidite na osnovu onih slika koje svakoga dana gledate iz Evrope. Ali bukvalno svakoga dana vi vidite prazne rafove po njihovim prodavnicama. I onda vidite, razumete, svaki to čovjek danas razume, koliko je za nas bolje, koja je to razlika, što mi nemamo tu vrstu slika u našoj zemlji. A onda vidite i čujete, u Bugarskoj je otišlo ulje na 4-5 evra. Koliko je za nas bolje što nismo u toj poziciji, što nam nije tako. Jer smo uspeli da se obezbedimo i zaštitimo na vreme. Ali mora neko o tome da misli i mora neko na tome da radi. I da bude dovoljno sposoban da obezbedi da tu vrstu problema nemamo. Isto vam važi i za struju. Što je imamo danas, što je proizvodimo, da smo slušali ove genije za sve i svašta, mi bi pozatvarali sve što nam radi na ugalj, 70% potreba za strujom, ostalo bi nam, ne znam, da lebdi u vazduhu. Jer danas para za to na slobodnom tržištu nema praktično niko. I koliko je za nas dobro što nemamo, recimo, kao što je u Grčkoj sada slučaj i problem, 500% povećenu cenu
struje, pa kad tamo običnom čoveku dođe 1000 evra račun, on i ne pokušava da ga plati. On sam kaže dođite, isključite mi struju. Koliko smo u boljoj poziciji od recimo onih u centralnoj Evropi, u Velikoj Britaniji, kojima je poskupeo gas. Puta 3, puta 5, puta 10, sad je otišao ovih dana na puta 15. Za domaćinstva, za običan narod, u odnosu na ono što su plaćali. A već su plaćali 2 ili 3 puta više od našeg čoveka. I koliko ljudi danas to razumeju, bilo važno što je Aleksandar Vučić mislio na vreme, pa još prošle godine išao da razgovara sa predsjednikom Ruske federacije, izbori u tom momentu najbolju moguću cenu gasa za nas ovde. A idioti iz bivšeg režima koje kakvi se tome ponovo smejali i viceve pravili. Pa smo tada bili 2-3 puta bolji od Evrope, evropljanina prosečnog, a sada smo, zbog svega ovoga što se dešava, i to je naravno velika katastrofa, to je veliki problem svima, po 10-15 puta bolji sa cenom u odnosu na njih. Mi smo na taj način svoje ljude obezbedili. Dakle, što smo vodili računa da mora mir da se održi i cenovni i što se tiče snabdevenosti, da moramo stabilnost da imamo u svakom momentu, ali odgovorno da se ponašamo i da radimo na vreme. A da ste imali, i to ću ponovo da kažem, bilo koga od ovih genija poput, ne znam, Dragana Đilasa, ove njegove Marinike Tepić, ovog Vladete što mu je glavni cilj u životu da ruši spomenike, Ponoša komu je glavni cilj bio da iseče što više tenkova i da nas pošalje u NATO i tako dalje. Ali bilo koga od njih na čelu države u ovo vreme, vidite da apsolutno ništa od ovih stvari mi danas imali ne bismo. Naravno da su problemi ogromni, izazovi su najveći. Ali baš zato, nema ni promil prostora da ljudi ulaze u bilo kakav avanturizam. U to da se mi kockamo i rizikujemo da li ćemo da sutra imamo državu uopšte ili nećemo. Da li će sve da nam se sruši i da sutra bude pitanje imali namirnica, imali dovoljno žita, imali dovoljno hleba, goriva i tako dalje. Kao što vidite, uspevamo da se izborimo mnogo bolje i uspešnije nego oni koji su od nas i veći i bogati. I to vidite, na primjer, na osnovu cene goriva danas. I o tome su vrištali tajkunski mediji danima, pa smo došli do tačke kada, ne znam, sigurno bi se oberučke danas sa nama menjao čovek u Austriji ili Nemačkoj koji plaća benzin po 2,5, 2,80 ili 3 evra. A vi znate da ga držimo na oko 1,5 kod nas ovde. I tu je država morala da to obezbedi. Ni to nije s neba palo, ko ni bilo šta drugo, ali mi danas, da ponovim i to, imamo državu. Dakle, ima ko o tome da misli i da nađe mehanizme i načine kako da tu narod zaštitimo. Država se odrekla akciza, zbog toga nam je danas bolja cena nego ovima po Evropi i garantuje poljoprivrednim proizvođačima da će za njih dizel da bude i jeftiniji od onoga što je istaknuta cena na pumpi. Dakle, to smo sve uspeli jer smo vodili ozbiljnu odgovornu politiku, obezbedili sredstava, ekonomski bili stabilni u onom trenutku kada su krenula i pandemija, pa i sada ova kriza u Ukrajini. Samo zato, isključivo iz tog razloga, mi smo uspeli da budemo danas tu gde jesmo, uz sve velike probleme koji su realni i postoje i koji su mnogi drugi uspeli da savladaju. Znači, nema mesta panici u smislu apsolutno nekakvih intervencija. To ste videli prethodnih, ako hoćete, 2 ili 3 godine. Dakle, dok su mnogi po svetu paničili, prvo zbog respiratora, pa zbog vakcina, pa zbog radnih mesta koje su gubili na milione, mi smo radili, mi smo se ozbiljno odgovorno ponašali i uspevali smo da ovaj naš mali brod provedemo negde kroz te svetske hridi i tesnace. I to nam je danas najveći zadatak. Da gledamo da nas ti veliki realni problemi koji dave ceo svet su za gušu uhvatili, da nas okrznu najmanje, da naš narod oseti te teške posljedice po sve u najmanjoj mogućoj meri, da sačuvamo i naš način života i sve ovo što smo napravili vredno i naravno da idemo dalje sa ciljem da stvari samo popravljamo vremenom. Da možemo da pričamo i o završenim autoputevima i o produženim železničkim trasama, da ovo što smo već napravili do Novog Sada nastavimo dalje ka severu, ali isto to da radimo i ka Nišu, da otvaramo nove fabrike, da nam rastu te plate kao što smo projektovali, kao što smo pokazali da možemo da radimo, da nam rastu penzije, da sve ovo što je za nas vredno nastavimo da radimo. Dakle, pokazali smo to da to umemo, zbog toga je za nas važno da nastavimo u tom smeru. Pa sem da ste videli da se polemiše o Novom Sadu oko generalnog urbanističkog plana gde je Stranka slobode i pravde rekla da je to jedna... To je Đilasova ovo firma. Tako je, mafijaška. To je firma koja se lažno predstavlja kao stranka. Peračnica novca. Da. E sad, našla se tu tačno misli, kaže kako Srpska napredna stranka zapravo hoće da pravi Novi Sad na vodi, nešto poput, dakle, Beograda na vodi. Da, kad god pričaju o nekom pranju novca i bilo čemu sličnom, tu uvek treba da znate da ti ljudi polaze od sebe. Od sebe polaze. Jer oni znaju kako su se ponašali.
kad su bili na vlasti. Šta je radio prvo njihov gazda Đilas, jer to je privatna firma njegova, koja se lažno predstavlja kao stranka, ali to je prosto privatna firma. I svi tamo su njegovi zaposleni i naravno rade ono što gazda kaže. Ali znaju kako je gazda njihov funkcionisao, na koji način je do para došao. Jer vidite, ne može neko, kao što je on, da dođe na vlast i kaže u momentu kad stupa na neke odgovorne funkcije, ima 70.000 evra ušteđevine, stari auto i nekretninu na ime žene, jednu. A onda kad odlazi sa vlasti, sam prijavljuje, da je u međuvremenu na 4 privatne firme imao 619 miliona evra prihoda, sam prijavljuje da ima preko 25 miliona evra vrednosti u nekretninama, a ništa od toga nije imao. Sam kaže, plaćao sam, ne znam, porez od par miliona, ali šta se posle desilo kad sam preprodavao firme, pa ko je to tamo kome donirao i tako dalje, to sa mnom više nema nikakve veze, ali eto, gle, čuda, danas su mi to poslovni partneri i politički saradnici. Dakle, vi vidite da je to bila jedna eksplozija besomučne pljačke, korupcije, zloupotrebe položaja na najgori mogući način. I oni samo tako umiju da funkcionišu, oni tako razmišljaju. I oni valjda misle sad mora svako tako. I ako je neko na odgovornom mestu danas, da mora da radi isto što i oni. Ali mi smo uvek radili sve suprotno od njih. I baš zato što smo radili sve suprotno od njih, napravili smo ove stvari koje niste mogli ni da sanjate u njihovo vreme. Isto su pričali za Beograd na vodi, kao što će danas da vam pričaju ludosti za Novi Sad ili neki drugi grad. Sećate se što su pričali o Beogradu na vodi. Nema toga ništa. To neće nikada se desiti. Od sebe polazili. Kaže, to će da budu sklopljeni možda tamo neki aranžmani, bit će nešto plaćeno, a nikad neće da se desi, zato što će pare da nestaju, neko da ih pokrade. I šta je bilo zapravo? Eno ga je Beograd na vodi onoliki. Dakle, ne samo da se dogodio i da vremenom raste i videli ste kako izgleda i ona kula i kako izgleda galerija, sve one zgrade. Danas, ti koji su pričali, od Beograda na vodi neće biti ništa. Prvi trče tamo da prošetaju zato što im je tamo najlepše. Kad im dođe Viola von Kramon, znate gde je vode na kafu. Tamo je vode da se pohvale najlepšim delom prestonice. Ali to vam je pokazatelj koliko su samo gluposti, laži, klevete najobičnije u jednoj prljavoj kampanji. Sadržaj njihovih reči kada govore i o Novom Sadu danas kao što su juče u Beogradu ili o bilo čemu trećem. I koliko ti ljudi pojma nemaju u stvari šta pričaju. I u jednom trenutku. Jer greše u startu, polazeći od sebe. Baš zbog toga što nismo radili kao oni, ne može niko da se danas pohvali da je kao njihov Đilas, mada nikome to od nas ne pada na pamet. Bio u isto vreme i gospodar života i smrti u zemlji i vlasnik medija zajedno sa onim drugim tajkunom Miškovićem u isto vreme da je bio preprodavac reklamnih sekundi na javnom servisu, ali i na gradskoj televiziji i tako dalje. Tu vrstu argumenta nemamo, niti nas zanima. A možemo da pokažemo. Beograd na vodi kao što možemo autoput Miloš Veliki. Danas kad radimo Moravski koridor, pa vam Đilas kaže, to je bez veze, dosta je tu jedna traka. Je li stvarno? A one dodatne dve da opet završe u tvom džepu, kao što su nekada, pa zbog toga nismo ni mogli da pokažemo ni jedan autoput da si uradio, jer niste uradili. Dakle, tu vrstu razlike u odnosu, u načinu razmišljanja, kada znate, kada je poznajete, onda vam je jasno i što se na taj način ponašaju u Novom Sadu danas, kao što će sutra u nekom trećem mestu. Dakle, to je sve obična histerija i jedna čista onako destilovana mržnja, jer tu više nikakvog rezona i racija nema. I ti će ljudi da vam tamo ne znam šta vitlaju po sali kada se raspravlja urbanistički plan, da pale baklje, mašu dimnim bombama. Znate ko je to radio još? Radio Albin Kurti pre neku godinu po Prištini. Pa verovatno su videli, dopalo im se to. Inače imaju velike simpatije za Kurtija i njegovu politiku, pa sad verovatno pokušavaju, primenjujući iste fazone i trikove, oni ovde da naprave nešto, neku popularnost da steknu. Ali ljudi to sve vide. I onda ako vi treba da odlučite u teško vreme, u vreme kada znate šta se dešava po svetu, po Evropi, da li državu treba da vam vode pajaci i histerični tajkuni, večito nezadovoljni što nisu na vlasti, koji mašu dimnim bombama i prave cirkus od sebe, ili to treba da ipak budu ljudi koji su ozbiljni, odgovorni, da li treba snažan lider poput predsednika Srbije Aleksandra Vučića da vam se stara o državi, o kući vašoj, pa mislim da je tu vrlo jasan izbor. Neće ljudi da se sa tim stvarima igraju, jer kako kaže Aleksandar Vučić, često to naglasi, niti je država igračka, niti su pitanje naše budućnosti, samim tim naši izbori, dečija igra. A hoće li se pozabaviti neko slučajem Dragan Đilas nakon izbora, evo, ukoliko vaša stranka i predsjednik, ono bude predsjednik Srbije, da li će se... Da ćemo da mu dozvolimo da ponovo upropašćuje zemlju. Pa mi nećemo sigurno. Pričamo o tome šta radi, ali on i dalje nije priveden, da kažemo, ovoj pravdi. Preko 40, ne znam da li to znate, njegovih najbližih saradnika, jeste bilo predmet interesovanja nadležnih organa
i različitih postupaka, a tu je igra bila potpuno jasna. To je bilo po sistemu, neću ja da potpisujem ništa, nego potpisujte vi ostali oko mene. Pa zbog toga su mu najbliži saradnici, ovi koji su mu sada tamo visoki funkcioneri po firmi, išli i pred policiju i pred sudove i mnogi od njih su za različite stvari odgovarali. Ali tu sad postoji onaj drugi problem. Šta da radite sa pravosuđem koje su postavljali oni, baš zato da kad dođe vreme da više ne budu na vlasti, ima ko da ih štiti, da im kriminal i lopovluk pokriva. A sećate se šta su radili 2009. kad su bukvalno u svojim partijama, u nekadašnjem žutom preduzeću, pravili spisak ko će da bude sudija, ko će da bude tužilac, sa sve karakteristikama, ta i ta imenom i prezimenom, radi za nas, uvek je odbio krivične prijave protiv nas, on nam je lojalan, taj da bude sudija ili taj da bude tužilac. Bukvalno tako. Pa još se potpišu, nije bilo sramota, lupe pečat. Opštinska organizacija žutog preduzeća s jedne strane, s druge strane predsednik opštine ili gradonačelnik. I onda su po tim spiskovima, a to su zaista uradili, izvršili svoju čuvenu reformu pravosuđa, instalirali svoje ljude u sistem. I sad vi možete da birate. Hoćete da rasturamo državu i da poništavamo sve. I sudije, i tužioce, i kompletan pravosudni sistem, pa da onda svi kažu ovo više nije evropska država, ovo je nešto što je sletelo iz kosmosa, to nigde na svetu ne postoji. Ili ćete da čuvate institucije, neki red i da pokušavate da nešto izgradite. Mi smo se odlučili za ovo drugo. Nismo nikada hteli da uništavamo, da kundacima i dugim cevima namećemo svoju volju, nego da se poštuje zakon. Čak smo uradili nešto što nikada nikome na pamet nije palo u ovoj zemlji. Odrekli smo se bilo kakve mogućnosti da politika utiče na pravosuđe u perspektivi time što smo potpuno prebacili izbor sudija i tužilaca na same sudije i tužioce. To nikada niko u ovoj zemlji uradio nije. I tu vidite onu suštinsku osnovnu razliku između nas i njih. Naravno, gdje god može kriminal da se dokaže, svako će vam i u našoj stranci ili svako ko podržava našu politiku reći prvi sam za to, sa obe ruke se za to javljam i za to glasam, to podržavam, da se to procesuira. Nažalost, za neke stvari ljudi su i suviše dugo na pravdu čekali, ali ono što je nama važno, nećemo mi da pretimo nekakvim lustracijama kao što čujete da pričaju danas tajkuni bivšeg režima, pa da onda nekome zabranite da se bilo čime bavi. Ne, pošto su te ljudi videli na delu, ti slobodno idi pred te ljude kad god budeš smeo, ako smeš, da čuješ šta o tebi misle. I kada ljudima staneš pred lice, kada ih u oči pogledaš, onda dobiješ tačno ono što si zaslužio. Jer naš narod je pametan, ne možeš da ga prevariš. Svako ga izmeri tačno onako kako je zaslužio. E, zbog toga što naš narod tako to ume da radi, zbog toga ima apsolutnu podršku ljudi u ovoj zemlji, ubedljivu većinsku podršku. Aleksandar Vučić, njegova politika, a ovi tajkuni i lopovi iz bivšeg režima, koliko god uspevali ili ne da se sakriju iza svojih saradnika pa da drugi za njih robijaju, za ono što su radili, oni danas strahuju, kolena im klecaju i pred cenzusom najobičnijim. E zbog toga oni najbolje znaju, nemaju šta na izborima da traže i izgleda se tome i ne nadaju. Oni se nadaju dolaskom na vlast na neke druge načine, ali to im je u startu da razumeju piši propalo, jer to više u ovoj zemlji ne prolazi. I samo za kraj ću da vas pitam, pretpostavljam da ste pratili koliko je prašine se podiglo oko ovih spotova stranačkih u kojima je predsjednik Vučić u kojima učestvuje, i posebno ovaj gde on izlazi iz frižidera. Pa su čak i albanski mediji to objavili, pa su i neki Đilas su više olakovi s istim tekstom, samo ga preveli. E sada, evo i to da... Prosto za kraj da prokomentarišem to, jer je stvarno dosta ovako komentara bilo danas. Pa da, vi videli ste da nikad nije Aleksandru Vučiću problem ako treba da napravimo i šalu na svoj račun, račun nas u politici, da bi ljudi razumeli onu poruku koja je zaista važna. Ako ste čuli i u tom spotu, ona glavna poruka glasi da obezbedimo ljudima ono što im je potrebno. I to što smo uspeli da izborimo za mnoge u ovoj zemlji, ako još nismo za sve. To znači da nam posao nije završen, nije gotov i da treba da mi od sebe zahtevamo da ga izvedemo do kraja, da uradimo sve ono što smo pokazali da možemo. Ako smo za mlade majke, za porodice sa decom obezbedili sredstva značajnije veća i bolja nego što je to bilo ikada ranije i danas će moći da računaju 20.000 evra podrške majke da budu vlasnici i nekretnina ako ih nisu imale. Dakle, dok takve stvari ne obezbedimo svima u ovoj zemlji, naš je posao, naš je zadatak da to radimo svakoga dana. Da nam ne bude teško, ako je pokazao ličnim primjerom u toliko situacija Aleksandar Vučić da njemu nije teško, u sve što radi i sve ovo o čemu govorimo, o svemu mora da misli, onda ne može da bude i ne sme da bude teško ni nama ostalima.
kad dođemo do toga da smo te stvari završili i obavili, onda možemo i manje da se pojavljujemo i da to manje budu teme, ali za nas mora da bude tema ono što je najvažnije za život svakog čoveka u ovoj zemlji. Svake majke, svakog oca, njihovog deteta, svakog čoveka koji živi i u Staroj Pazovi, jednako kao i u Subotici, Vranju, Šidu, Šapcu, mestima o kojima smo govorili večeras. Dakle, sve mora da nam bude jednako važno, sve mora da nam bude najvažnije moguće, da nastavimo da tim ljudima obezbeđujemo više svakoga dana. Pokazali smo da to možemo, pokazali smo zaista da važi ono kad smo zajedno, mi možemo sve, da to budu konkretna dela, dela koja govore, da to budu rezultati koji su trajni, koji ostaju i naravno da sve to radimo pametno, vodeći računa da bez stabilnosti i mira nema nikakve perspektive i šanse. To je bila njegova poruka uz ono neizostavno i samo rezultat ljudi gledajte. Samo pogledajte semafor, šta god ko pričao, vi kada svojim očima vidite šta danas imamo, a nekada nismo ne samo imali, nego nismo smeli da sanjamo, nismo se usuđivali da sanjamo, onda vam je potpuno jasno i tu onda nikakve dileme nema šta je za Srbiju dobro. E, treba to ljudi da kažu. Dakle, to što je očigledno i jasno svima nama, treba i da se kaže, da se na izborima 3. aprila pokaže. I zato bih iskoristio priliku, ako dozvolite, da pozovem ljude da izađu na izbore u najvećem mogućem broju, da kažu šta misle, šta osjećaju, gde vide budućnost za sebe i svoju decu. Ako to uradimo, ako nam ne bude teško da se izjasnimo, ja sam uveren, to onda znači ubedljivu, rekordnu, istorijsku pobedu za predsjednika Srbije Aleksandra Vučića i politiku koja obezbeđuje napredak svima u ovoj zemlji. Hvala što ste bili moj gost. Hvala vama veliko na pozivu. Poštovani gledalci, hvala što ste bili večeras sa mnom. Vidimo se sljedeće nedelje. Prijetno večer.